Ja bih voleo da ono što sam ti pitao da uradim, sad ako imamo možda minuta. Brate, ja opet ću te posavjetovati, imaš, daćemo ti, reći ću ti samo da to nije pametno. Prvo, zato što je dečko fizički spremniji od tebe. Ali, brate, i vidio si kako se une u facu u ovom našem kolegi isto. Ti uradiš što ćeš. Imaš kameru, zoomiraj ga, brate, molim te, Freude, zoomiraj ga. Gospodine Glavata, pošto Galeb, jel te, ima šta da izgubi, razumno ga, ima dete, već je ostvaren čovjek, ima svoj podcast, to je možda 11. stepenik. Gospodine Glavata, iz klinike, ako ste spremni da se spremamo ko ljudi, 3 meseca, da izađemo na box match, da se ponabadamo ko ljudi, jel te, znaš gde da me nađeš. Javi se. Aj sad na peru, bre. Javi se. Ja kažem Kenu. Javi se. A? Javi se. The cringe be high, boy. Hoćeš da ti završimo da se upoznaš, Glavato? Mislim da se upoznaš, da se počnemo. Ne, znamo se mi. Stvari, ne znam se ja sa Glavatom, ja se znam sa Ničketom. Pazi, Ničke, moja mačka se zove, bre, po Ničketu. Da ne bude posle, a on je fan bio. Ja sam bio fan. Ko su Ničke? Što hoće, brate, Ničke? Slušaj, ali možete da se pošipate, ali gledaj mi. U emisiji pitam za druga. Napravimo ring. Šta ćemo tamo? Pa da napravimo ring i da ovo. Kao kenguri, ja? Tako je. Što ne u podcastu? Pa ne, ali pazi, brate, neću se šibam bez razloga. Hoću napravim i meni dečku pare, promociju. Ako je misli spreman. Ako nije spreman, ako misli da će baletan, Tebra, pazi, ja sam baletan profesionalno, ne zvinim mi da. Jovan je spreman, sigurno. Da li si ti spreman? Tebra, on je vojnik, pa ja sam underdog u ovoj priči, ali onako, brate... A kako pare hoćeš, da ti nađemo sponzor neki? Ma, brate, naći ću ja sve, burazi, imam ja kliker za to, nije meni problem, ali onako ima, razumeš, herce za tako nešto. Pazi, on je vojnik, dečko. Da. Ja sam, brate, profesionalni baletan. Igrao sam 6 meseci u nacionalnom ansamblu Kolo, pa ne moram da idem u vojsku. Daj nam neki potez baletski, moraš da vam pokažeš. Aj, brine, ovo me zezati. Moraš, pa eto, to je promocija, brate. Ajde, podršku da uradim. Znaš šta su podrške? Ne znam šta su podrške. Pazi, podrška je ti staneš... Možeš ti to! Možeš ti to! Ti staneš, evo, ispred mene i ja te dignem, brate. Ne možeš ti mene da digneš. Možeš Krtinu ili Milu. Brate, jesi siguran? Ne, verujem ti ja. Jesi siguran? Dobro, nećemo, ajde. Aj, kakvi ste, braćo, moja mene, braćo. Ajde, podrško, kako sve da radim? Znači, vidio, krenim se ka tamo, ka kameri. Znači, vidio, da. Znači, čučneš... Pusti neku muziku! Znači, čučneš dole na 3, 2, 1, ovako. Ne znamo se mi toliko dobro. Ajde, 3, 2, 1, ova! Kaka crnom, šta si ti uradio, druže, ja sam samo skočio, brate. Pa podrška. To je to. Ja rekao, sad će onda me, brate, okrene gore. Razumeš ono, kao onaj na semaforu, brate. Kapiraj. Što sam ustao, brate? Izgubio sam 4 kalorije za ovo. Dosta. Daj, Filipe, brate, Glavata će da te urniše. Ajde, da vidim. Navijamo za tebe, pošto ti naš brat. Panda cheerleader si sad. Da, kretina obavezno da bude. I ostavim lovu na ovog dečka. Izvini, ali mislim, obzirom da sam ja Novosađanka, Jovan Glavata je iz Novog Sada, ja ipak moram da stavim pare na njega. Okej, ali vidiš, evo, već sure, već hoće ljudi da se klade, to je poenta. Pa, brate, ja bih volio to da gledam, iskreno ti kažem, da. Jel imamo nešto od Krtine, brata, da pustimo, malo da odmorimo, što se kaže?